Zdravo, Uroš. Tule sva pred letnim kinom. Tako je. Par minut naju loči do stand-upa nocoj. Mene pa zanima, če malo pobrskaš po spominu, kaj ti prvo pride na misel, ko rečem Kunigunda? Mogoče kakšna izkušnja? Pa ja, zdaj v bistvu jaz imam nekak dvodelen spomin na Kunigundo. Zdaj en je ta, ki se zdaj dogaja zadnja 4 leta, že četrtič imamo zdaj tale XU stand-up, ki je pač meni tako zelo pri srcu. Prej sem pa že imel 15 let nazaj pa tudi svojo metalsko kariero in v bistvu se pa spomnim tudi Kunigunde izpred MC-ja, pa tudi iz gradu, ko smo z metalci špilali, tako da v bistvu vedno fajn spominje. Mogoče kak najljubši, kak najbolj nor? Mislim, unih koncertov z metalci se nisem čul. Tukaj sem pa imel že otroke, tako da pol sem mogel iti ponovat domov. Oziroma, unih z metalci se niti nisem čul, pa niti ne spomnim se jih več. Tako da, takrat je bilo noro. Takrat je bilo dobro, ja. Tako. Nocoj bodo na odru tudi kolegi iz Splita in Srbije. Tako, Splita, Srbije, Beograd. Pač vsako leto se potrudimo pripeljati neke ljudi, ki so iz regije, se pravi iz bivše Jugoslavije, pa da so taki, ki še niso recimo tukaj bili, ne nastopajo pogosto. Sploh s srbskimi kolegi je malo težje, zaradi tega, ker tako je, da imaš Beograd malo dlje kot pa, ne vem, Zagreb, pa Sarajevo, pa zaradi tega malo let kaj pridejo, ampak letos smo pa res naredili tako močno postavo, tako da v bistvu bojo Srbi toliko premoči, ko so bili na zadnji pripravljalni tekmi za košarko. A bi nam znal povedati, v čem se razlikuje srbski, hrvaški humor od našega? Kaj bo danes drugače? Pa veš kaj, bi predvsem rekel, da mogoče smo Slovenci, mislim, jaz bi rekel, Balkanci imajo mogoče tek 3 teme, ki se jih ful močno držijo. To so seks, žena je glupa, pa granica. To je neka granica, oziroma vsi te problemi, granica, Hrvati, Bosanci, vse te konflikti. Recimo, da smo Slovenci malo bolj razvejani v teh temah, nismo pa mogoče v interpretaciji toliko močni, ker oni s tem svojim melosom prav zapojejo noter s publiko, prav zagrabijo jo. Je pa res, da ko oni prijo sem, jim je mogoče malo teže. Zaradi tega, ker kakšna šala verjetno, ne vem, v Beogradu deluje, ker je kontekst tak, tukaj pa ne. Tako da se morajo oni tudi malo prilagoditi, mogoče tudi malo bolj počasi govoriti, zato pač, da bodo ljudje razumeli, ampak ja. Kaj imamo pa mogoče vseeno skupnega? Skupnega imamo to, da imamo smisel za humor. Veš, ne vem, Avstrijci ga nimajo, po mojem. No. Ali pa ga imajo zaprtega v kleti. No. Ali pa kaj, ne vem, pač mi pa imamo ta skupen humor, pa tudi imamo kar neke skupne teme, tako da zagotovo tudi danes kaj letelo na Titovo velenje, pa na vse te teme. No, super. Kako je pa nastopati spet na domačem terenu? Je lažje ali je bolj stroga publika? Kaj bi rekel, meni je vedno težko nastopati v Velenju, pa ne zaradi tega, ker me publika ne bi imela rada. Se publika me ima rada, pa večino mi tudi oprostijo, kak spodrsljaj ali pa kaj. Ampak težko je pač ti, če si nekje skozi aktiven, slej, ko pejte video 3-4, težko si zdaj tak svež pa zanimivo. Se pravi, v stand-upu je pa to nekaj, kar se ceni, za razliko od Vlada Kreslina ali pa nekih muzičarjev, ko pejo pa zašpilajo svoj greatest hits, ali pa Šankrok, pač vsi čakamo, da bojo Metulja zašpilali, jaz pač moram vsako leto neke nove komade zašpilati in je pač težko, no, tako da tudi jaz se zdaj malo držim tega, da redkeje nastopam in evo. Pa da je bolj sveže in novo. To ne bom rekel, pa bom rekel samo redkeje nastopam. Tik pred nastopom še, kaj živcev, je možganogred? Jezik navršen. Je. Ampak vedno je malo teme. To je pozitivno. Jaz mislim, da če ni več teme, poseti tudi malo fučka, kar pomeni, da je mogoče čas, da nehaš, če nimaš čisto nobene teme. Ko imaš pa teme, pa to pomeni pa nekaj, imaš spoštovanje do publike in se malo bojiš dogodka in to pomeni, da bo dobro, da bo zaradi tega boljše. Bi se strinjala. Nič, se gledava iz odra. Tako, hvala lepa. Kao prvo da vam poželim dobrodošlicu u Velenje i da vas pitam kako vam se svidao doček ova. Smo li bili dovoljno ljubazni, kao što ste navikli, ili imate nekog drugog iskustva? Ko treba da odgovore na to pitanje? Da li su Slovenci ljubazniji od ostalih ili šta je pitanje? Neću da kažem Slovenci, nego vaš lični utisak. Pa ne, bilo je normalno, kao ljudski, šta, idemo da spavamo i na klopu i da odmorimo najnormalnije, ali ne, kako treba.
Ne znam šta bi odgovorio, ima neki drugi odgovor. Bilo je sjajno, bili ste super, prelepo ste nas dočekali, stvarno smo se osjećali veoma dobrodošlo, tako da šefe može povišice za sve, kao sve je odlično prošlo. Ok, hvala. Drugo? Na drugo, stani, polako, drugo pitanje. Postoji li neki komičar koji je jako uticao na vašu karijeru, odnosno zbog čega ste se vi počeli da bavite stand-up komedijom ili koji je promenio tok vaše karijere stand-upovske? Ajde tu ti odgovorim. Opet ja. Ajde, žensko se. Ako želiš. Važi. Pa ja bih rekla, jedna od velikih inspiracija meni je bila Joan Rivers, koja možda uopšte se ne poklapamo u komediji, ali meni je ona stvarno jedna legenda, pokojna legenda, ali i dalje legenda, a jedna osoba koja je nastavila kao da me motiviše od kad sam krenula da radim je Jelena Radanović, jedna srpska komičarka. Tako da ja sam veoma... Meni isto jako obožavam. Isto, slažemo se. Pa meni komičar koji mi je najviše pomogao u životu sam ja. Ne, ali Iskreno? po pitanju tih nekih uzora, mislim, puno ljudi navede George Carlina kao nekog od prvih inspiracija. Meni je on isto bio jedna od prvih inspiracija, čisto ko neko ko od komedije radi još nešto dodatno, neku filozofiju, neku poruku. Kasnije, naravno, sam otkrivao puno drugih koji su me inspirirali na razne načine, ali eto, prvo sjećanje mi je George Carlin, definitivno. Evo, ja mogu da kažem da prve fore gdje sam video je Đorđe Balašević, pošto sam ga kao klinac slušao i onda mi se prvo to svidjelo, kao kako on priča između pesama i poželao sam da tako nešto radim, ali sam mislio da je to nemoguće, nisam znao za stand-up, jer kao ja nisam kantautor, znaš, kao ne mogu da pišem pesme, pa sam mislio da to nikada neću moći da radim, ali onda vremenom, kako sam, jel tako, sazrevao i kao nakon neke godine gdje sam mogao trezvenije da razmišljam, da, on definitivno bio nešto zbog čega sam uopšte ušao u ovu stvar. Ok, hvala za odgovor. Kaži, nema na čemu. Završiš nešto. Pa ne znam, volio bi da znam zapravo odakle je došlo. Možda, ne uzor, razlog bavljenja komedije, to što je humor je strava alat za dopadljivost negde, mislim, budemo objektivni, realni. Slažem se sa tim. Kad sam bio mali, vidio sam da kao biti duhovit je super način da ispadneš dopadljiv. I sećam se u prvom razredu neke osnovne škole sam rekao namenski neku foru koja je bila fora i znam da se poslije sam uvukao glavu ovako pod školsku klupu jer kao svi su se mi se nasmijali sa razlogom s fore. Ali, ok, sigurno i Balašević, kao neko ko je kroz kandidatorski rad i ono što radi između pesama i ono što divno. I moram da kažem, Lane Gutović, kabare Laneta Gutovića je nešto predivno bilo, bio sam klinac i taj neki moment da je čovek sam na sceni i govori nešto što je zabavno ljudima, mi je delovao kao super neki moment, tako da, eto, ali nemam neki kao korektan, konkretan. Ok. Možda imam. Hvala iskreno za vaš odgovor. Kao što ste rekli, Đorđa Balaševića, nažalost, ne mogu više da ga čujem kao stand-up komika, ali drago. Ne možeš ni Laneta Gutovića, ne možeš ni njenog. A ne još možeš s četvoro. Ali Jelenu mogu. No, da li ste možda primetili neke razlike između publike kada nastupate širom Balkana? Ipak smo mi ex-ju. Da li ste primetili razlike između nastupanja u Ljubljani, Zagrebu, Sarajevu, Podgorici, Skopju, Beogradu, ne znam, Subotici, Splitu? Da li postoje razlike u publiki? Samo su finese u pitanju, u smislu svi mi manje više živimo iste živote i imamo iste probleme. To da li je klasna razlika nešto drugačija, tu se možda malo razlikuje i možda neke reči koje možda moramo da promenimo, ali manje više isti je to mentalitet. Isto smo odrastali ili na sličan način smo odrastali, tako da su finese u pitanju i 5% možda promenu u materijalu dovodi do toga da te razume i ta publika. Ok. Još neko nešto da doda? Nemoj vrijeđati čovjeka, nisu oni isti mentalitet ko mi, Balkanci. Ne, ja sam isto Balkanac. Ne, dobro, govorim za Slovence vam. Slovenci ponosni, nismo i Balkanci. Isti mentalitet koji vi, šta vanje? Ja mislim da su te teme koje su baš generalne, koje se baš tiču mentaliteta ili nekih životnih iskustava su svugdje iste i svugdje pale.
ali jedino se čine te neke razliku, te neke reference koje stvarno ne funkcioniraju. Meni negdje, ja recimo u Splitu kad nastupam super, dođem u Zagreb, ja neke stvari ne mogu ispričati jer jednostavno to su neke lokalne priče i to su jedine razlike kojima se trebaš prilagoditi. Sve ostalo je više manje isto. Ok, hvala. Mnogi kažu da je humor ogledalo od društva. Kako vi zapravo gledate tu ulogu stand-upa u celokupnom društvu, odnosno u kulturi? Ajde, sad ću da kažem. Ima da pojednostavimo stvari. Jedna od najdivnijih stvari stand-upa koja se dešava, i mislim da će biti saglasni ni sa mnom, postoji stvar u stand-upu koja se tiče toga da ti kad imaš neki problem i pretvoriš ga u humor, ljudi osete i dođe čovek na nastup i on misli da samo on ima taj problem, a kad ga neko na bini ispriča i kad se na tome nasmeje veći deo publike, ili želimo da se nasmeju svi, čovek osjeti da nije sam na ovom svetu. I to je upravo ta stvar koja čini stand-up velikom i upravo ta kulturološka stvar koja diže kulturni aspekt čoveka, jer mi smo svi zatvoreni medijima, mrežama, osjećamo se već sami, usamljeni u svojim mrežama, u svojim telefonima, u svojim pogledima na svet. Stand-up radi to da se ne osjećamo samima, jer se nasmejemo humorom koji mi govorimo i to, ne osjećamo se samima. I što je mnogo bitna stvar danas na svetu, pošto je socijalizacija, iako postoji socijalne mreže koji su toliko velike, zapravo je socijalizacija prestala da postoji stvar, a humor je definitivno stvar socijalizacije, jer ako se ja i ti nasmejemo na istu foru, ista nas muka muči i onda nas je to razumem. Kao neka kolektivna psihoterapija, iako nije bukvalno stručna pomoć kao što možeš da dobiješ tako od stručnjaka psihoterapeuta, ali pomaže i tekako. Da, i tekako pomaže. Da, zbog toga samo se ja svom humoru smijem. No, nebitno. Znači mi dodemo. Ne, zezam se malo, no nebitno. Živimo u jako čudnim vremenima, svašta se dešava oko nas. Da li ste možda tokom svoje karijere doživjeli neki vid cenzure, odnosno moguće ne bi bilo to cool da kažem sad ili u tom smislu, ako ste me razumeli? Ja ću reći odmah sada, evo u ovom trenutku, Srđan Dinčić, naš kolega, čovjek s kojim imam predstavu, mi ne možemo da zakažemo ni jedan kulturni centar u Srbiji u ovom trenutku. Ne postoji opcija, ni jedan kulturni centar, ni jednog velikog grada u Srbiji trenutno u ovom trenutku ne može biti bukiran za naš nastup zbog slobode govora koji nam je u Srbiji trenutno oduzet na neki način. Postoje klubovi, lokali, neka manja pozorišta i tako da može nešto uradi, ali ono što je jako bitno u ovom trenutku kulturni centri Srbije zbog represije koju doživljavamo od vlasti ne možemo da nastupamo iz razloga što ako se neki od direktora kulturnih centara možda malo ohrabri da bukira nastup sa gubi finansiranje od nas, tako je, on dobija konkretnu blokadu i zabranu. Tako da cenzura definitivno postoji najviše u Srbiji, sa Hrvatskom ne znam kakva je situacija, verujem da je bolje, nadam se da je bolje, sa Slovenijom sam siguran da je bolje, ali u Srbiji definitivno je katastrofa. Bolje je sigurno i ovo je do pre godinu dana nije to bilo kod nas tako. Vanredna je situacija, jasno mi je, baš jako loše po nas, ali ja bih se vratio, ako si pitao na našu autocenzuru, da li smo kao mi nekada... Bolje pitanje strukturirano u tom smislu, za vašu autocenzuru. Dešava se i to, ali to je, ali to je, znaš šta, nije to autocenzura, to je tvoja procena publike. Ako proceniš publiku da nije spremna na nešto, onda, baš što se mene tiče, a znam iz neke kolege, ne idem toliko duboko, ali tako, ne idem, ne znam, toliko u dubiozu, nego ostajem, dakle, na nekim temama koje su blaže. Ili suprotno, ako su spremni za nešto, onda idemo do kraja. Tako da to je sve do procene komičara. Da li radiš korporativni nastup, ne možeš da ga radiš isto kao kad radiš u klubu, dakle, zavisnosti gde si, koja je publika, moraš da radiš o tome. Ali isto tako, ja bih rekla da je upravo stand-up hodanje po toj ivici, da si ti osoba koja ima hrabrost da kaže ono što drugi nemaju, da staneš na scenu, da stand up i da primiš taj udarac ukoliko se masa ne slaže sa tobom ili da primiš taj smeh ukoliko se masa tobom slaže. I upravo je to ponekad, možda je politički nekorektno, možda je prerano reći nešto, možda nije dobar trenutak, ali uvek mora da bude iskreno, uvek mora da bude neko zapažanje koje ti uočavaš u društvu, u sebi, u prijateljima i tako dalje. I to je ono što čini stand-up stand-upom. Ok,
Mogu da završim samo da Naravno. Nadam se da će u budućnosti jedina cenzura biti autocenzura. Da. Ok. Imam još jedno pitanje, polako. Ne, ali stvarno duboki naklon za to i u pravu si što si kaže. Kako se vaš humor menjao tokom leta, tokom godina, tokom vaše karijere? Da li ste nekad u karijeri ili išli na mnogo crnji, odnosno teži humor, ili ste bili onako casual, da tako rečem, vanilla soft ili tako nešto? Sad kao ja moram ovo zato što ja o cenzuri ništa nisam pričao, ali činjenica je da ni ovome baš nemam šta puno za reći. Mislim da... Ti se humorni serije. Pa je, ali mislim mijenja se moja vještina da radim taj posao i samo činjenica da se mijenja ta vještina. Odvažniji sam i u govorenju nekih stvari, izlaženje u neka mišljenja, komentiranje nekih društvenih situacija, možda satirični neki komentar na društvenu, političku situaciju, šta god. Tako da, mislim da je to jedina stvar. Ja kad se sjećam kad sam krenio, baš zato što sam spomenuo George Carlina, kad sam krenio u prvih par nastupa je to bilo tako malo eksperimentiram, probavam šta funkcionira i onda ja idem, sad ću ja nešto mudro reći, ali 10. nastup nije bio trenutak za nešto reći mudro, baš sam to primijetio, nemam još tu vještinu u sebi da uopće savladam taj zanat, a kamoli da bi kroz njega nešto drugo rekao. I upravo to, tad sam skužio da je to malo prerano i s godinama, onda sam rekao neću pokušavati ništa, držat ću se što kažeš casual stvari, ali onda s vremenom kako stasaš, malo se okuražiš da nemaš više hrabrosti za neke stvari probac i to je to jedina promjena koju vidim u tom smislu. Ali vidi, to je i normalno. Znači, kada napraviš prvi svoj one man show, ti bi tada hteo sve što si nekada gledao, hoćeš da budeš i crn, i malo degutantan, znaš, i da budeš oštar, i da imaš neko mišljenje. I otprilike to kao tako počneš. Onda već drugi, treći shvataš, ok, to si izbacio, onda kreneš da napreduješ. Bar je tako u mom slučaju. I onda uviđaš šta su ti bile greške, što je sasvim normalno. Dakle, vremenom, ako ti je svaki naredni tvoj specijal ili stand-up show bolji i zreliji, to je pravi put. Ako napraviš jedan dobar i naredna, 2, 3, 4 su ti lošija, to znači da ne ideš dobrim putem. Ok. Moj smisao za humor se samo pokvario, postao je gori, apsurdniji, nema tu nikakve sofisticiranosti, ničega, znači sada što gore, to je meni smešnije i ne znam, to je izgleda nešto što sam morala da platim, bavići se ovim. A to je to upravo, znači to je taj primjer koji smo svi imali. Pojente samo što je čovjek bliži sebi, što je iskrenije na bini, ljudi mu više veruju, a potreban je neki proces vremena da čovjek bude svesniji sebe i da bude što više on to dok radi izvodi na bini i što je čovjek više iskren na bini, ljudi mu više veruju i čim mu ljudi više veruju, to je smešnije i to je tako jedan proces da čovjek mora biti bliži sebi i što je bliži sebi i tako. Sad, koliko traje ova emisija? Koliko god ti želiš. Ima dobra montažera, očigledno, da. Stavit ću na 1,5 brzine. Ako sečete ovo za cenzuru, ima da dođem nazad u Velenje. I da cenzuriš. I da cenzuriš. I da nastupam sam za 2000 eura. Bukvalno. Ako može broj telefona, možeš da strima sam. Ok, još jedno pitanje iz mojega repertoara, ovo je moje lično. Kada je došao onaj trenutak u karijeri kada ste sami pomislili, jebote, od ovoga ja mogu da budem, ne znam, neko najviši u komediji u svojoj zemlji, mahom i šire? Evo, meni je to došlo prije nego što sam nastupao. Jer da nisam imao tu viziju, ja mislim ne bi ni došao tu gdje sam došao. Znači, prije nego što sam se krenio baviti komedijom, zaljubio sam se u komediju, pisao sam to, imao sam viziju sebe, kako to radim i kako se time bavim i u principu niti jednom trenutku nisam ni sumnja. Gonila me neka ta vizija da to mogu i da to želim i da se to može. Makar u tom trenutku je to bilo prije 12 godina, kad još nije ni postojalo, ajmo reći, neko okruženje da ti možeš živjeti od toga, ali baš zato što sam imao to kao neku ideju i što sam naletio na ljude koji sa mnom će to graditi, je to došlo do toga. Tako da, mislim, oduvijek je to bilo, nikad nije bilo, ja ću to malo probati pa šta bude, bit će. Jer mislim da je to čak i mentalitet koji te malo manje vuče nego idem to, ne želim imati posao i raditi stvarno, nego želim ovo raditi.
Ne znam, ja nisam baš imao tako neko razmišljanje, ali samo je došlo. Samo sam krenuo da se bavim tim i video sam da odmah fercera, da kao radi i samo godine prolaze i u jednom trenutku, brate, ti radiš, živiš od ovoga, ideš na festivale, ljudi te cene, imaš svoj, znaš, samo se osvestiš i tu si. Tako da to je neki put. Ok. Ostali? Je to? Ili sam previše dosadan? Možda nikad nisam imala fantazije da budem najbolja u ovome što radimo, ali kao neki. Ali nešto što mene gura je da svaki nastup bude bolji, da vidim koliko mogu da napredujem. Pre 4 godine kad sam ja krenula ovim da se bavim, mislim i 4 godine je zapravo veoma malo, ja ovde stojim sa veteranima. Oni su izginuli na sceni. Tako je. Da bi ti mogla danas. Tako je. Da stojim ovde, ali uglavnom ono ko sam ja i kako sam ja bila na sceni pre 4 godine i sada, je ogromna razlika između nas dve i mislim da sam dosta napredovala i samo gledam da koji način ja mogu da postignem to napredovanje dalje. Znači, kao samo idemo korak po korak. Sada gde će to završiti, možda ću biti kao veliki primorac, možda ne, ali vidjet ćemo, mislim, kao samo guranje napred. Ok. Znaš šta je, mislim da je suština toga da svi mi koji smo na bini, smo zapravo, suštinski mi smo veliki egocentrici i ekscentrici u isto vreme. I mi na ovaj način zapravo lečimo naš egocentrizam, jer nama je bitno da shvatimo da nismo baš toliki face kao što smo možda pomislili da jesmo, a ova bina baš to leči. Kogod ljudi misle da mi ovde dobijamo i taj vibe, ali mi se ovde lečimo, ali postoje trenuci kada ne radi ono kako treba, kako smo mi zamislili da mi nas vidimo, i mi se ovde zapravo lečimo i zapravo ubijamo naš egocentrizam time što moramo da znamo opseg toga koliko smo mi dobri da bi dobili povratnu reakciju. Tako da taj odnos kao polaska, kad smo počeli da radimo i šta se dešava, mi smo svi počeli da radimo sa idejom da ćemo živjeti na jahtama sa ženama iz Playboya i onda kad imaš prvih 5 loših nastupa, onda shvatiš da to baš nije istina i da će morati... Biće jedrilica. Biće jedrilica, čamac i nas troje i kao šta se desi. Ali da, isto mora da prihvatiš taj trenutni opseg, ali zapravo taj odnos prema početku rada i odnos kasnije vremenom je zapravo odnos lečenja našeg egocentrizma koji se zapravo leči time što shvatamo da nismo baš toliko veliki carevi i da moramo baš dobro da zapnemo i da mora baš dobro se oguli beton da bi ti na kraju dobio neki proizvod od publike, da bi na kraju publika bila zadovoljna. I to je naš, jer publika je bila, veruj mi, počeli stand-up publika je mnogo puta bila nezadovoljna. Ako mogu ja, s obzirom da smo se ovako iskritizirali, kada sam neki egocentrik. Ne, sve u redu. Joško malo dite. Činjenica je ovo što je on priča, stvarno ima, sad je već zadrijao u psihologiju i tu ima stvarno puno se šta za reći. Mislim, ono što sam htio reći je da neka zdrava količina toga, ja to mogu, ja to želim, da, to je za mene je nešto što te gura, a s druge strane neka prizemljenost, nešto te čini bližim ljudima i ljudi na to dobro reagiraju. I ne samo da si bliže njima, nego i da si sam sa sobom zdravi, jer kad je ego baš prevelik, onda je dobar nastup je super, ali loš nastup je ono što te satare. Tako da bi mogao i preživiti te neke loše nastupe i oprosti sebi kaj, ba dobro, ajde, mogu imati ja loš dan, upravo trebaš imati taj zdrav balans između ubijanja svog ega i neke zdrave razine samopouzdanja koja te gura napred. Tačno. Ok, najlepše vam hvala. Najbolji kraj intervjua. I to je to.